S obzirom da sam ušao u Guinnessovu knjigu rekorda i ubio sa rekordom koji sam postavio, vreme je za drugi izazov. Gde ću pokušati ovog Irca Šona Burazera da ubijem, koji je za minut sa dve lopte izveo 729 tapkanja. Ljudi moji, ako želite da ubijem i ovaj rekord, lajkujte ovaj video i pišite mi dole da li želite.